Zdravo narod, Ivan je ovde. Danas ću probati da pogodim koji od ovih ljudi moj najbolji prijatelj Tomaso. To ne bi trebalo da bude teško jer smo najbolji prijatelji. Jesi siguran? Poprilično je teška odluka, ali imam osjećaj da je ovo Tomaso. Lajkujte ako vi imate najboljeg prijatelja. Ako ne pogodiš ko je Tomaso, morat ćeš da istetoviraš njegovo ime na čelu. Šta? Prava tetovaža? Da li me zezaš? Sviđa ti se? Ne! Izgleda odlično. Ne, molim te! Onda pogodi ko je Tomaso. Da, hoću! Ja sam odličan tattoo artist. Gledajte video do kraja. U ovoj rundi Ivan će postavljati pitanja, da vidimo koga najbolje zna. Prelako, Tomaso zna sve o meni. Vidjet ćemo. Ali evo ga trik. Takmičari će zvučati ovako. Zdravo. Šta? Kakav je ovo čudan zvuk? Ok, društvo, želim da Ivan izgubi. Slomio mi je telefon. Hej Marija, da ti pokažem jedan trik. Ha? Šta to radiš? Wow! O! Izvini, Ivane! nisam ga uhvatio. Mrzim te! Izvini. Vreme je za osvetu. Slušajte me pažljivo, moramo da ga zbunimo. On obožava steak. Njegov pas i moj pas se zove Luke. Da li slušate? Da. Ok, da ponovimo. Kako se zove njegov pas? Jackson. Šta? Jerry. Ne, nije ni Mike, ni Jackson, to je Luke. L-U-K-E. Srećno, Ivane, voljela bih da vidim tvoju novu tetovažu. Nećeš, napravio sam ovu tabelu da bi tačno mogao da pogodim. Tako da moje prvo pitanje za takmičara broj 1 je kako sam proveo 12. rođendan. Zapravo sam bila tu. Naravno, slavio si u Ferrari svetu. To je istina, mogao bi biti on. Ok, znači za prvog takmičara stavit ću da. Ok, sada pitanje za Tomasa broj 2, koji je moj omiljeni YouTuber. O, to je prelako, Mr. Beast. Pa ne baš, ali i njega volim. Ovo bi mogao isto biti Tomaso, teže nego što sam mislio. Ok, za drugog ću da stavim možda. Narode, napišite u komentarima ko vam je omiljeni YouTuber. Broj 3. Koje je ime mog psa? Ime tvog psa je Lukas. Ime je Luke, L-U-K-E. O, izvijem se, Luke. Dobar odgovor, da. Pitanje broj 4, koliko imam sestara? O ne, zaboravio sam. Ovo definitivno nije Tomaso. 5 sestara. Imam ih 4. On je bio u mojoj kući 1000 puta. Ima previše rodbine, zar ne? Pitanje za broj 5. Koliko pretplatnika imam na kanalu? Preko 2000. To je istina, ali narode želim da pređem 10.000. Pretplatite se. Pretplatite se. Ok, za sada mislim da je pravi Tomaso broj 1 ili 3. Možda i 5, ali sigurno ne 4. U ovoj rundi takmičari će dati poklon Ivanu. Ovo mi se sviđa, kao da mi je rođendan. Počinjemo sa brojem 1. Vidimo. Otvorimo ovo. O, lopta. Ovo je definitivno Šta? Izduvana je. Alice. Ne u mojoj smeni. To je moja omiljena lopta. Ne! Ok, pogledajmo broj 2. Hvala. Izgleda kao flaša. Da. Prime. Da, zapravo volim Prime, ali mislim da bi mi Tomaso dao nešto vezano za fudbal. Ali i ovo je dobro. Sada broj 3. Šta je to? Pogledajmo šta je unutra. Hvala. Olovke. Olovke? Interesantno, ali mislim da bi mi Tomaso dao nešto malo kreativnije. Ok, sada broj 4. Broj 4, gde ti je poklon? O moj Bože. Dobro, to se dešava. Nekad ljudi mogu da zaborave na rođendan i to je sve. Ne, najbolji prijatelji to ne rade. Sada broj 5, daj mi poklon. Wow! Fudbalski dres. I to Barsin. To je jako cool. Mislim da je broj 5 definitivno Tomaso jer mi je dao nešto vezano za fudbal, da. Cool. Hajde da ocenimo sve poklone. Broj 1 je bila izduvana lopta, tako da definitivno ne. Broj 2 je bio Prime i to ćemo staviti da. Broj 3 su nekakve olovke, ne, previše je jednostavno. Broj 4 nema poklona, nema ni komentara.
I broj 5 sa dresom? Definitivno da. Mislim da je broj 5 definitivno Tomaso. Imamo 2 da. U ovom izazovu ćemo da testiramo kakvi su golmani, jer znam da je Tomaso odličan golman, tako da ovo trebalo bi da bude lako. Hoćemo još da vidimo. Broj 1. Narode, neću da šutiram preako, samo želim da vidim tehniku. Nije odbranio, ali potrudio se. Pogledajmo broj 2. Cool. Takmičar broj 2 je sačuvao. Cool. Dobra tehnika. Broj 3. Sačuvao je nogom. Mislim da Tomaso kao golman bi uhvatio uvijek pre rukama. Ali dalje moramo da vidimo. Sljedeći. Broj 4. To je bilo sjajno. Odlična tehnika. I konačno broj 5. Dobro rastezanje. Potrebno mi je da ga vidim sa tetovažom. Ne! Ok, broj 1. Nije odbranio, tako da ne, izvini. Broj 2 nije loše bilo, ali okej. Ok, tu ćemo da stavimo isto ne. Broj 3 poprilično dobra odbrana, tako da tu ćemo da stavimo možda. Broj 4 je odbranio sa nogom, bila je poprilično okej, stavit ćemo da. I broj 5. Mislim da je bila najbolja odbrana, tako da stavit ćemo da. Za sada petica izgleda kao da je najbliže da bude Tomaso, ali idemo u sljedeću rundu. U ovoj rundi ćeš morati da pogodiš prijatelja na osnovu plesa. Šta? Ali nikad nisam video Tomasa da pleše. Ali uzbuđen sam. Da li ste spremni? Prilično cool. Malo se ukipio. Lep ples, ali nikad nisam video Tomasa da igra, tako da ne znam. Da, ovo je definitivno Tomaso. Možda vidimo ostale takmičare. Broj 2. Wow! Odličan ples broj 2, ali Tomaso definitivno ne bi to uradio. Ja mislim da može to da uradi. Ne. Idemo broj 3. Da! Definitivno puno energije. Cool ples. Možda je ovo bio Tomaso, narode, jer on ima poprilično puno energije. I verovatno bi imao takve pokrete. Idemo broj 4. To je tvoj ples? Pa nije bilo strašno. Mislim, nešto je uradio. Zapravo, Tomaso voli da radi neke jednostavne stvari. Ne voli jako komplikovane stvari, tako da možda je ovo bio Tomaso. Idemo dalje. Cool, minimalistično, sviđa mi se. A sada idemo na glasanje. Za broj 1 ću da stavim možda, jer nisam baš siguran, pa stavit ćemo ipak možda. Broj 2, poprilično dobar ples. Ovo bilo je poprilično kreativno, ali stvarno ne mislim da Tomaso baš zna te pokrete ili uopšte pleše. Ne! Trojka imala veoma energičan ples. Stavit ću možda neka, ostane možda. Četvorka nije radila ništa, samo levo desno. I iskreno mi se dopalo, a ja nikad nisam video Tomasa da pleše. Tako da dobija da. Broj 5 je radio nešto slično, tako da mislim da je to možda. To su svi rezultati, idemo u sljedeću rundu. U sljedećoj rundi takmičari su skuvali omiljeno jelo za Ivana. Idemo. Ok, takmičar broj 1. Brokoli. Stvarno ne volim ovo. Definitivno nije Tomaso, on mi to nikada ne bi dao. Takmičar broj 2. Ovo je mnogo bolje čips, ali mislim da bi mi Tomaso dao nešto mnogo zdravije. Ali nije loše. Viršle. Sjećam se trika koji sam uradio sa Alice. Ovo nije loše, ali nije mi ni omiljeno. Tako da... Ovo je broj 4. Ovo je poprilično dobro.
jer Tomaso zna da ja obožavam Mislim steak. da ne voliš steak. Obožavam steak, to je definitivno da. Broj 5, pizza. Narode, ako niste znali, Tomaso je iz Italije, tako da možda je namjerno dao picu. Ok, broj 1, ne. 2, ne. 3, ne. 4, da. 5, možda. Idemo u sljedeću rundu. Ako ti je Tomaso najbolji prijatelj, pogodit ćeš i bez ovoga. Treba da izgubi. Ok, za finalnu rundu Tomaso i ja imamo posebne pozdrave. I vidimo sada ko zna. Sada krećemo sa normalnim pozdravom. Šta? Tomaso to nikad ne bi uradio. Uvek moramo da se uhvatimo za ruku. Broj 2 i baci 5. Zašto si se okrenuo? Pa prilično čudno. Broj 3, idemo. Ok, kako se rukujemo kada se pozdravljamo u školi? Šta? Zašto si krenuo ovako? Ovo definitivno nije Tomaso. O, ne znam, idemo 4. Sviđa mi se samouverenost. Znaš šta, ovo je poprilično bilo dobro. Mislim da osjetim da je ovo Tomaso. Broj 5, ako si pravi Tomaso, uradi double bubble rukovanje. Ok, da vidimo. O, dobar je za sada. O, kako znaš ovo? Kako? Ova vrsta pozdrava je super tajna. Ok, sada rezultati. Ko je uradio ovo? Kakva glupost, ali nije ni bitno, jer svakako sam odlučio. Imam svoj izbor. Jesi siguran? Da, Tomaso je... Nije broj 2. Da, znao sam. Znam, Tomaso... Nije 1. Nije 1, Alice. Davala sam ti znake. Ne mislim isto da je broj 3. Skini masku. Da, nije Tomaso. Još samo ih je 2. Jako teška odluka. 5 je bila dobra, ali broj 4 nekako... Kao da osjetim da je Tomaso. I mislim da je Tomaso... Takmičar broj 4. Da! Šta ima Tomaso? Spašen sam, nema tetovaža. Dobro bi ti stajala tetovaža, Ivane. Da. Ne mislim da bi, ne treba mi ime ovde. Pa narode, hvala vam što ste gledali. Pretplatite se na kanal i lajkujte. Da. Hej, izvini što sam ti slomio telefon, evo ga novi. Ups, nisam trebala da ti uništim tablu. Hej, šta? Vrati ga!